Ovde je reč o tome da ti zapravo na jednom momentu nisi samoinicijativno ali Dušice, krenula do pomirenja sa svojom majkom. To nije, to nije istina. Ja sam, to što ja ne pričam, to ne znači da se ja ne osjećam tako. Ja sam, eto, žao mi je, Marko jedini koji može da kaže to, on zna kako sam se osjećala svaki put kad ne pričam sa svojom majkom. Ja nekad ne moram da kažem, Dušica, mene ljudi koji poznaju meni po faci mogu da vide sve. Evo danas kad smo se posvađale, danas ovde za stolom, ja sam momentalno promenila facu, on me pitao, on me pogledao, video da sam totalno promenila facu i nakon toga više nisam menjala, sad dok mi ona nije prišla danas do kreveta. Znači, jednostavno, ja ne mogu da budem sa svojom majkom u svađi. Ne mogu, zato što sam ja sa njom povezana. Može da prođe mesec dana, može da prođe pet, šest, ne znam koliko meseci. Uvek će doći do toga da ću ili prići ja njoj ili ona meni. A da meni neko priča da ja to ne osjećam, ne može, niko ne zna kako se ja osjećam unutra. Ja mnogi stvari ovde, možda svojim bezobrazlukom, nekim besom, nekim inatom, ta moja drskost, skrivam to kako se ja osjećam, ali ja znam kako se ja zapravo osjećam. Milion puta, sad kad je bilo ovo posljedno svađa, sam smišljala kako da joj priđem, šta da joj kažem, a da ona meni kaže da mi oprosti. Jer ja nekad ne vidim ošto je opravdanje za samu sebe. Šta bih ja u njoj mogla da kažem, a da ispravim to što sam je opsovala, to što sam se izdrala, to što sam joj rekla da se skloni iz mog života, to što sam se ovde drala na nju stop. Znači, ne vidim, jednostavno, osjećam se krivom i ne vidim šta bih ja mogla da uradim, da ona meni kaže, ok, Lunče, razumem te. Ranije sam to videla, nisam nikad radila te greške. Bilo šta bez ičije sugestije. Naravno, ali Dušice, meni je... Ali meni je Marko... Meseci, dan i nedelje zapravo, da se nije viđao nikakav pomak, a tvoja majka jeste govorila da joj pališ. Naravno. Da joj pališ. Dušice, ali ja sam isto to govorila. Ja sam to isto govorila, samo što ne znam što se... Žao mi što se to, eto, kao moja nije čulo. Ja sam to isto govorila, kad god sam smorena, kad god me Marko pita šta ti je, ja njemu kažem, znaš šta mi je? On kaže, mama, kažem, da, nedostaje mi, ali ne vidim rešenje. I to sam stalno govorila, tako bilo. Vi ste tu na par metara... Naravno, ali problem je što smo mi milion više puta pričale na istu temu. Više puta smo pričale, navodno rešile, a ništa nismo rešile. Sve to nekako zbrzano, zgorano na dola, ne znam kako da nazovem to. I onda dođe do toga da se opet posvađamo oko te iste stvari. I onda ja više ne vidim šta da uradim, a da se reši. Možda ne može ovde da se reši. Možda mora da neke stvari da se reše napolju. Ako da se leči i onda je zagrlje i definitivno nije rešenje, ali uvijek jeste. Dobro, naravno, slažem se to sa tobom, ali meni je žao što uopšte može da se pomisli, naravno, ovi ljudi ovde mogu da misle šta hoće. Ne zanima me, oni nisu, ni hvala Bogu, pola nisu ih vidjeti, znači, ne zanimaju me oni. Mene boli kada, ako, ne mislim da ona misli, nego da ona ima u glavi uopšte da bih ja radila to zarad nečeg ili da mene neko nagovara na to. Zato što meni, moj odnos s majkom ne može niko, apsolutno ne može niko da me nagovori, niti da budem loša s njom, niti da budem dobra s njom. Jer ja, koliko god možda nekad pokušavala kao, ajde kao, distancirat ću je svog života zato što je to tako možda bolje za mene ili za mog dečka ili za nju, ja znam da ja bez nje ne mogu da živim. Ja sam toga svesna. Ja ću uvek njoj da se vratim. Mislim, vratim. Uvek ću da je zovem, uvek ću da imam taj odnos, jer jednostavno ja sam povezana sa svojom majkom. Mi ne moram, ovo opet kažem, da pričamo mesecima, daleko bilo, ne moramo, ali nas dvije smo nekako povezane. Povezane smo i to je nešto što ja ljudima ne mogu da objasnim i naravno ja mojim postupcima možda pokazujem da sam ja ravnodušna, da nemam osjećanja, da me boli uvo za nju, pošto smijem sa Marko pa ne mislim na nju. To ne znači što se zapravo nalazi u mom srcu i kako se ja osjećam. Jednostavno. Ali nekako znači da neko ko je tebi, sada kažeš, najvažnije, kako znači da se pomiriti, ne prolazi, odlično bolan period, psihički, fizički bolan, a ti možeš da prođeš pored nje, a da joj ćeš čak i naopet. Naravno, ja... Ali to znam, jednom dana ćemo se pomiriti. Naravno, to je po meni totalno bespotrebno, ja ne treba što da dozvolim. Ja sam generalno uvijek i ta i napolju
I ona i ja nikad nismo izdržale više od sat vremena, dva sata kad se nešto posvađamo bez veze, da se jedno drugo ne javimo. Ona dođe, pojavi se samo na mojim vratima, ja dođem kod nje. Mi generalno uvek nema tu, ne postoji to kao, ne znam, ajde par dana ili neki razlog koji prvi put se desilo ovde nešto, da mi nismo toliko razgovarale, a da ja nisam napravila prvi korak. I krivo mi je zbog toga, ali jednostavno... Ali to je strašno teške reči koje nikada ne bi smele... Naravno, da se desi, nikada. Ni u kakvom... Naravno, stani. Slažem se apsolutno sa tobom. Ja sam već rekla, nemam opravdanje za sebe, na radiju sam već rekla kad sam bila, ni za tatu, ni za mamu, ali opet kažem, meni se to nikada ni dušice nije desilo. Ja nikad u životu nisam podigla to na svoje roditelje, niti rekla ružnu reč, niti bilo šta. Ja sam vaspitana tako da imam veliko poštovanje prema svojim roditeljima, nego što da mi kažu, što da mi urade, ja njima...